Ove slike katastrofalnih poplava iz maja 2014. godine duboko su urezane u pamćenje meštana, koji su tada izgubili gotovo sve što su decenijama stvarali. Među njima je i Violeta Jovanović iz Konjevića, koja svedoči da građani i danas, 3 godine posle, sa zebnjom dočekuju i ispraćaju svaku kišu i redovno izlaze na bedem reke Čemernice da se uvere u njen vodostaj. 3 metra je bilo 2014. 2,5 metra je bilo 2016. Tako da to za tih nepunih, da kažem, 2 godine nije moglo da se iscedi, to je da se isuše i blokovi i malter, mada je to sve obijano 2014. rađeno iznova, ali uzaludka je ta voda naknadno ponovo, što kažu, doprinela toj vlazi. Tu treba vremena da se to isuši, bez obzira, ja mislim, najmanje par godina da treba da bi se isušile te i cigla i blokovi i sve. I zato kažem, još uvijek imamo tu neku vlagu unutra i s vremena na vreme osetite taj neki miris. Zahvaljujući sredstvima koje je izdvojila država i brojnim donatorima, kao i Evropskoj uniji, većina objekata je sanirana, ali su posledice te katastrofe vidljive i danas. Ima tu još nekih stvari još da se sanira, nije moglo sve da se postigne, ima dosta i vlage koja još uvek probija, što kažu, kroz malter, kroz taj deo kolora i ostalo. Jedin del smo sanirali, ali verujte, uvek se strahuje. Kao prvo ove kiše sad, ove majske ponovo, i onda verovatno taj strah u nama mnogo veći nego što bi trebao. Prema rečima Violete Jovanović, prisutna je i bojazan od daljeg ulaganja u obnovu domaćinstava, jer smatra da još uvek nisu u potpunosti zaštićeni od reke. Zadovoljna je koliko su joj pomogli država, donatori i Evropska unija. Mi smo od države dobili 250.000 da saniramo tu neku štetu, i što se tiče, dobili smo sada u ovome krugu od danske organizacije, dobili smo nešto bele tehnike, to jest, ja sam dobila mašinu i frižider. Sad imalo je kuće koje su dobili komplet, belu tehniku i nameštaj, ali kažem, eto, 250.000 smo dobili od države, mada, mislim, to nikad nije dovoljno da bi se sve saniralo, sve uradilo, ali znači. Podsjetimo, ukupna procenjena šteta na stambenim objektima od poplave iznosila je oko 140 miliona dinara, a država je za sanaciju platila 91 milion dinara. Procenjena šteta na privrednim i javnim objektima iznosila je po 25 miliona dinara, infrastrukturi 120, privredi 600, a poljoprivredi 800 miliona dinara.